Poštovani gledalci, dobro vam večer i veliki pozdrav od cele ekipe TV Slagalice. Dobrodošli u poslednji susret naših finalista. Dakle, posle večerašnje Slagalice ćemo znati ko ide u finale 104. ciklusa. A takmičari koji se bore za mesto u finalu su Bojan Savić na poziciji plavog takmičara. Dobro večer. Dobro večer. Jeste dobro, Bojane? Prilično dobro. Nešto ste zabrinuti ili samo tako delujete? Nisam, malo sam se uzbiljio prednjače. Koncentrišem se. To je vaša taktika, dobro. I dobro vam ide do sada, zadovoljno? Do sada ide dobro. I zadovoljno, jesam. Mnogo sreće večeras. Hvala. Drugi protivnik u polufinalu je na poziciji crvenog takmičara i to je Nemanja Malinović. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi, Nemanja? Dobro. Šta će biti večeras? Igraćemo se još malo, vidjet ćemo. Ne odustajete do kraja. Probat ćemo da načinimo čudo i večeras. Mnogo sreće. Hvala. Eto, to su naši polufinalisti i oni svoj meč počinju igrom slagalica. I sada da vidimo koje slovo u slagalici bira Bojan. Izvolite. Stop. Stop. Slova su B, A. Stop. Stop. H, U. Stop. Stop. R, C. Stop. Stop. O, G. Stop. Stop. R, E. Stop. Stop. M, I. Vreme. Vreme nam je isteklo. Bojane, imate reč od? 8. Nemanja? 7. Dobro, da vas čuvamo, Bojane. Muharice. Muharice. Vaša? Bagremi. Naša reč ovoga puta ima 10 slova i to je reč hamburgeri. Evo i drugog dela igre, a ovoga puta slova za sastavljanje reči bira Nemanja. Izvolite. Stop, stop, stop. Evo slova D, E. Stop, stop, stop. Š, O, N, P. Stop, stop. A, Ž. Stop, stop, stop. J, O, D, K. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo ko se bolje snašao u ovoj igri. Nemanja, imate reč od? 9 slova. A vi? 8. Da vas čujemo, Nemanja. Podnošena. Podnošena. Nažalost, u ponudi slova nemamo 2N. Morat ćemo da čujemo vašu reč, Bojane. Pokojne. Pokojne. A ova reč nema 8 slova, već 7. Hajde da vidimo našu reč. Naša reč ima 10 slova i to je reč podjednako, a nažalost u ovoj igri nema poena. Ali zato će naši polufinalisti sigurno već u narednoj igri osvojiti poene. Na redu je igra Moj broj. Brojeve birate vi, Bojane. Stop, stop, stop. Broj koji se traži je 736. Stop. Možete koristiti brojeve 2, 5, 5, 5, 20 i 50. Vreme. Stop.
Vreme nam je isteklo, imamo li tačan broj, Bojane? 735. Nemanja? Takođe. Bojane, izvolite. Otvorna zagrada, 20 minus 5, zatvorna zagrada, puta, otvorna zagrada, 50 minus 5 podeljeno sa 5, zatvorna zagrada. 10 poena za vas, a mi smo... Naš kompjuter takođe nije uspeo da dođe do tačnog broja, već do broja 735 i evo na koji način. U zagradi 20 puta 5 plus 5 i puta u zagradi 5 plus 2. Idemo na drugi deo igre. Nemanja ovoga puta bira. Da vidimo. Stop, stop, stop. Broj koji sada tražimo je 647. Stop, možete koristiti brojeve 8, 9, 2, 2, 15 i 25. Vreme. Vreme nam je isteklo, imamo li sada možda tačan broj, Nemanja? 639. A vi? Mislim da imam tačno. U tom slučaju da vas čujemo, Bojane. Otvorna zagrada, 25 plus 9 puta 2, zatvorna zagrada, puta 15 plus 2. 10 poena za vas, ovo jeste tačan broj, a mi smo računali na isti način. I pravo je vreme da odigramo korak po korak. Prvi je za vas, Bojane, slušajte. U staroslovenskoj mitologiji je donosio vremenske nepogode. Izvolite. Daždevnjak. Ne, već. Dodol. Ne, idemo dalje. Po njemu je nazvan metaloid sa rednim brojem 32. Izvolite. Dalje. A vi? Selen. Ne. Kao i katedra na Filološkom fakultetu. Bojane? Dalje. Nemanja? Dalje. Idemo na četvrti. Carigradski se slavi 25. maja. Bojane? Dalje. Kako? Dalje, dalje. A, dalje, dobro. Nemanja? Dalje. Evo narednog, označava pripadnika velike grupe evropskih naroda. Šta kaže Bojan? Roman. Ne? German. German. 9 poena ovoga puta za vas, Nemanja. I evo poslednja dva koraka. Tako se zvao drugi astronaut koji je obletao Zemlju, kao i srpski patrijarh od 1958. do 1990. godine. German. Nemanja, sada je prvi korak za vas. Može da čitamo? Naravno. Ima svoj kalendar. Julije. Kako? Julije. Ne, već? Grgur. Ne, idemo dalje. Ima svoj zabavni park. Luna. Mesec. 25 poena sada ide vama, Nemanja, odlično. I da vidimo ostale korake. Njeno ime je nosio jedan svemirski program. Njen hram je bio u Rimu. Njen filmski reditelj je bio Bigas. Njen anagram je najmanja cifra. U latinskom jeziku označava mesec Luna. I sada da vidimo ko će bolje iskombinovati naše elemente da bi došlo do dobitne kombinacije, a počinje Bojan. Zvezda, zvezda, srce, srce. Zvezda i tri skočka. Da vidimo. Dva pogođena. Zvezda, skočko, tref, tref.
Tri pogođenja, jedan nije na mestu. Zvezda, pik, skočko, tref. Da vidimo. Tri pogođenja, dva nisu na mestu. Zvezda, karo, tref, skočko. Šta se sad dešava? To je to. Bojane, za vas poeni. I sada je na redu vaša prva kombinacija, Nemanja. Izvolite. Pik, pik, tref, tref. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Četiri pika. Dva pogođena. Pik, dva herca, pik. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik, zvezda, pik, karo. Da vidimo. Tri pogođena. Pik, zvezda, pik, zvezda. Ne. Pik, zvezda, pik, skočko. Upravo to je naša kombinacija, Nemanja, i vi osvajate poene u igri skočko. A večeras igra znanja počinje ovim pitanjem. Koji se padež uvek upotrebljava sa predlogom? Nemanja? Akuzativ. Ne već? Lokativ. Lokativ, tako je, idemo dalje. Prema kojoj je drami Laze Kostića Petar Konjović komponovao operu Knez od Zete? Prema drami Maksim Crnojević. Idemo na naredno pitanje. Kako se naziva površina između dva koncentrična kruga? Tačan odgovor je kružni prsten. Idemo na naredno. Koliko dana muslimanski vernici slave Kurban Bajram? Tačan odgovor je 4 dana. Evo narednog. Kako se zove anatomija biljaka? Tačan odgovor je fitonomija. Evo 6. U kom je veku vladao rimski car Kaligula? On je vladao u 1. Veku nove ere. Evo 7. Ko je autor zbirke pripovedaka Jauci sa zmijanja? Bojane? Petar Kočić. Tačno. Idemo dalje. 8. pitanje. Koji je ples za ognjenku u naslovu domaćeg filma iz 2008. godine? Nemanja? Charles. Tačno. Idemo dalje. Pretposlednje pitanje glasi. Koje se more nalazi između Grčke na istoku i Italije na zapadu? Nemanja? Jonsko. Tačno. I poslednje pitanje za večeras. Kojim se sportom bavi Marko Tomićević? Nemanja? Kajako. Tačno, kajakaštvom. I ovu polufinalnu borbu završavamo, naravno, asocijacijama. Birate polje, Bojane? A3. A3 miris. Pod A nos. Ne. Nemanja? A1. Trn. Ruža. Ruža, tako je, konačno. Crna, konačno. Ne. B3. Venčanje. Da li je konačno rat? Ne. B1. Mafija. Kum. Kum, ruža, kum. Dalje. Izvolite vi. V4. V4, roditelj. Pod V, otac. Tako je. Ruža, kum, otac. Možemo i dalje. Idemo dalje. G1. Potomak. Majka. Ne. G2. Muško. Sin. Sin, tako je. Ruža, kum, otac, sin. Bojane. Dalje. Nemanja. Krštenje. Ne. Sveti duh. Ne. Nemanja. Šta kaže Nemanja? Dalje. Bojane. Konačno... Trojica, Sveta Trojica. Ne, ne. Nemanja. Dalje. Otac, sin, ruža, kum. Crkva. Nije. Nemanja. Bog, konačno.
Ne, Bojan. Ime. Ime, tako je. Čuveni roman Ime ruže, običaj da kum daje ime detetu i početak hrišćanske molitve u ime oca i sina. Idemo na drugu asocijaciju, u jednu poslednju za večeras. Nemanja? A, jedan. Vreme? Sat. Ne? A, tri. Žalba? Podarok. Tako je. Konačno? Bob. Ne? Nemanja? B, tri. Cipele? Konačno služba. Ne? Bojane? B, dva. Dlaka? Dalj. Nemanja? B, jedan. Zmija? Jezik pod B. Jezik, rok, jezik. Dalje. Idemo dalje. V, četiri. V, četiri. Poludrago? Pod V, kamenje. Kamenje. Rok konačno je... Rolling Stones. Jest. Rešenje kolone G bilo je grupa, konačno rešenje Rolling Stonesi. Rock grupa Rolling Stonesi, njihov zaštitni znak je isplaženi jezik, a bukvalni prevod njihovog naziva je kotrljajuće kamenje. I u finale 104. ciklusa ide Bojan Savić. On je osvojio 410 poena u ovom polufinalu, dok je Nemanja Malinović osvojio 244 poena. Naravno, svi naši učesnici 104. ciklusa od četvrtfinala pa nadalje dobiju od Vulkan izdavaštva zaista divnu nagradu, tako da vama, Nemanja, slede jedan put oko sveta, naravno u knjizi. Hajde da sumiramo utiske posle ovog polufinala. Generalno, protivnik je u prvoj emisiji već napravio veliku razliku. Ja sam probao u preostale dve da to malo smanjim, međutim nisam uspeo, nisam bio na najboljem nivou koncentracije i zasluženo je protivnik prošao finale. Čestitao bih mu i poželao sreću. Vama svakako sledi mali odmor u ovom ciklusu, ali ne opraštamo se od vas, pošto ćete vi učestvovati u borbi za treće mesto. Naravno. Vidimo se. Odmorite se malo, skupite tu koncentraciju i vidimo se. Vama sve čestitke, Bojane. Hvala. Jeste zadovoljni? Naravno sam zadovoljan. Kako je proteklo ovo polufinale? Čini se da je vama bilo baš lako, eto, ovako ako gledamo sa strane. Pa nije lako, nikad nije lako u polufinalu slagalice. To možda izgleda sa strane, ali... Još sam ja osoba koja se prilično dobro drži pod pritiskom. Mogu misliti kako je nekim takmičarima koji nisu takvi. Zato moramo ih razumeti i svaka čast svakome ko se pojavi i stigne do ovdje. Zato bih ja uzvratio čestitke i poželao sreću Nemanji u borbi za treće mjesto. Ima znanje i kvalitet i samo treba da nastavi dalje. Dobro, svakako ćemo imati prilike da vidimo kako se borite sa pritiskom u finalu ovog ciklusa. Da. Odmorite se i vidimo se. Poštovani gledaoci, dakle, eto, znamo ko je jedan od finalista ovog 104. ciklusa, a ako želite da saznate ko je drugi finalista, možete pratiti polufinale već od sutra uveče. Sve najbolje, prijatno!